Autostrava. Autotrava. Travas auto. Autostrava. Trava. Auto. Autostrava. Travas auto. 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 Autostrava. Trava. Grass car. Autostrava. Travas auto. Auto. Trava. Auto. Trava. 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 Auto. Šta je bilo, a? Teretana te odvalila, a? Ustali, izmontirali video i nastavili da spavam. Da si ja još nisi izmontirao moje deo, podijeli smo bili na pola klip. Jedna stvar koju volim kod daily uploada je to što u suštini imaš vama da reaguješ i da komentariš na stvari koje se trenutno dešavaju u svijetu. Počeo je Tour de France, svi znate što je Tour de France. Tour de France je ono, ne znam, ko što je meni YouTube u životu, tako je Tour de France svim biciklistima. I desilo se nešto nevjerovatno. Gotovo, ajde dođi da reaguješ. Sad viš kako su pali, to je najbolji deo zašto su svi popadali. Jedna osoba je uspjela sve da uništi, a ta osoba nije biciklista. Instagram, a? Šta Instagram? Nije, nego stavila nešto, samo napred baba i deda, tako nešto. Svi popadali, svi. Znaš što je najgori deo? Gdje je ta žena? Odmah na avion pobjegla iz zemlje, bukvalno je traži ono wanted woman. Tvar. Pa da, hoće Tour de France da je tuži, puno ljudi se povredilo, ubilo krvi svega, baš je ono ozbiljan problem, pogledaj budale. A više stavila ruku, a ovaj lik nije mogao, ne može nigdje lik da skrene, ne može skrenio druge bicikliste. Sigurno se pitate šta je sad, ovo će svaki dan biti klipovi startane. Ako imate neki problem sa tim, možete se obratiti mom biđi. Kad ti se ne vidi stomak, izgledaš da si buff. Ili izgledam opasno, izgledam jako smiješno u odrazu. Izgledaš kao neki lik, ono onako što ti dolazi, ako ti kaže da ne radiš pravilno spravu. Ako želite da imate velike mišiće, želja nije dovoljna. Bitna je disciplina. Na internetu kad gledate druge kako builduju, djeluje onako epski i moćno. Istina je da te boli sve, mene boli mišiće. I ne želim ovo da radim. A zato možete raditi kardio, kardio vas ne boli. Da, želite da otvorimo naš fitness kanal, da gledate. Goćo muscle. Goćo muscle. Snimamo svaki dan klipove o treniranju. Ako želite da otvorimo muscle kanal, ako ovaj klip skupi 30.000 lajkova, otvaramo fitness kanal. Da ću izbacirati klipove, vidit ćemo. E, dođete vidite kako sam danas vrlo. Radite sa sebe za 105 kilo. What? A, brate. Ti se vežba kod imaš 25 kilo. Gle, ovo, ne mogu gurnut dole, brate. Da, mogu 10. 1. 10. E sad slušaj što je plan. Svaki dan dođem, smanjim za 1. Opa, nice. To je taman. Ako budem svaki dan smanjio za 1, za skoro mjesec dana, moj zura im 1 zgib. Nice. E, to je plan. Zato smanjio na 100. Sad smanjio 10 zgiba, ono 1. Pogledajte ljudi, taj pravilno izbalansiran obrok. Meso i malo paradajza. Sada ćemo revanš. Smeš? Oooo, spreman si, a? Danas ješ buđave granule, džaba se umiljavaš, džaba. Nemoj ni da njušiš. Zašto spavaš stavno? Šta spavaju, pogledaj, on je kriv. Čekate daily upload god, ajmo ustajanje. Naša planeta umire. Jedine osobe koje mogu da spasi našu planetu su influenceri. Danas stavljamo travu u auto kako bi podigli awareness o tome što zemlja umire. Sada se prva da me lekše zemlja umire. Ne mori za svaki djed, ima neko dublje značenje. Samo mi je smiješno da stavimo travu u auto. Bude ono, auto trave, trava s autom, auto koji ima travu, trava, trava ti auto. Skupo je, ali cena mi se jako sviđa. Može se pitati Siću zašto ne radiš ono svom auto, zašto radiš to sestrinom. Zašto je moj auto sad trenutno u ženiku, popravlja sa šoferka koju smo razbili i trebam da ga registrujem. Pa sam pozajmio jecinog džipa, pa sad kad se vratimo kući sutra idem u ženik, tamo lijepo iznenadimo. Stano, mora svaki put ješ šofera udari. Moram da se inspirišem da odem u prirodu sa autom, da auto postane
Aj sam ulazi u kola. Naš trava lepša. Trava za auto, ali me je govano ovdje. Stao sam jednog ovdje. Jesi? Nije jako teško. Znači, ovo bi najgenijalniji dio. Zašto ovo miriš kao trava, to mi nije jasno. Kako miriš, dvi? Ne miriš, miriš kao plastika, brat. Kako je dobro! Ali je dobro! Sviđa mi se jako. Boj, na kameri vrh izgleda. Ali dobro. Sada malo više odstavim da ostavim. Jao, ja ću nama ćeca tako biti zahvalna. Jeca se radio ti? Nikad se jeca nije ljutila na mene. Gotovo je. Vi više niste moja familija. Najgoji si brat kog niko možda poželi. A joj, Dario, znaš da i jeca rekla da se jako ljutila on kad ste vi njoj upropaštavali sobu? O, to sad sam već kupio 7 milija da se plati, ne zanima. Ali u njoj će se svidjeti, to je najbolji deo, njoj će to da se svidi. Prednji deo auta je baš bio jednostavan. Mislim da ostatak neće biti. Grass car, everybody wants it. Vidjet ćeš kako će ljudi u komentarima, svi će biti u zonu. Wow, jeca ima najboljeg brata. Ja volim da moj brat to uradi nekad meni da mi iznenadi sa grass carom. Znam smo uništavali sobe, ali stvarno smo uništavali sobe. To je ulepšavanje, nije uništavanje. Da, znači pule. Pule koliko sam znojao, snimio. Baš sam znojao. Dajem svoj život za ovo. Sviša, će jeca to ostaviti za uvek? A zašto ne bi? To je pitanje. Oooo, naaaac! Kako je dobro, bet! Aj, gaš da nije vreh. Ona će flip auto. Znači, jeci da su biti pogotovo. Travni auto. Auto s travom. Travni auto. What the freak? Naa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 a
pušenja, bre. Razlika između smeća i umetnosti u detaljima. Oh my god. Dario. Grass pinja. Oh, kako je dobro. Završen držaš za telefone. Kako je dobro. Udušen sam više nego što sam mogla zamisliti, se oduševiti. Hoćemo ovako staviti screen? Hoću. Stvarno hoću. Toliko je smiješno, brate. Šta wow. Ne znam, dobro. Tako sam ponosan na nas. Bitno da stavim na mesta, gdje će jeca da ih otkri za tek za nekoliko mjeseci. Ne. Da, nećemo to nikad otvarati u životu, brate. Daj Bož da nikad neće otvarati. Znaš, policija kao to provjerava, da li imaju onako tu ispod travu. Ima, ima. Znaš, policija nađe da ima travu, ali... To je to. Každa je vruće napolju, bez toga každa je vruće napolju. Sve što sam okupan. Ljudi, koja je slučajnost? Amil je nešto uradio sa svojim autom, nešto ga je menjao s Teslom i mi smo uradili s jecinim autom. Tako da snimamo se, vidimo sa njim, da mi reagujemo na njegov auto, onda reaguje na naš. Znači, šta ti je život YouTubera, čoveč? Nešto su crtali, kao što su na onom 100%. Evo, sorry. Otvori vrata. Grass car. Znaš kako je, ne, ali znaš kako je dobro. Bro, ovo je toliko dobra ideja. Daj da uradimo Teslu ovo. Ej, imamo viška, brate, trave. Probaj da pepeljer dotu. Svuda su stavili. Od papira. Kocu, mi smo zaboravili travu tamo na poljani. Stvarno? Da. Oh my god. Jo, moramo otići po travu, zaboravili smo je. Višak trave smo ostavili. Kako bi cijenio fit? Pa 10-10, znači nema cijena. Sada sam na vašem mjestu, brate, kupio bi još trave i zalepio bi nad karoseriju cijelo. Da ti plagujem klip. Amil je mijenjao boju na autu. Ja ću staviti da klip bude crno-belje da ne znate koja je boja. Morate otići na njegov kanal da vidite. Bilo je Kera. Možda pomazi Kera. Gota sve voli te Kera. Ima vlasnika? Da. 2-2. 2-2. 5-6.
Dobar dan, našli smo psa Balija ispred Ikeje. Ovaj, videli smo ovaj broj pa rekao da vas zovnemo. Evo ja sad ubacivo i pol... Gut, spasli se Balija. Spasili sam Balija. Jako si dobar, Balija. Sidi s kamera. On je youtuber. Ne, Balija, stani, Balija. Nemoj, nemoj, nemoj. Balija, nemoj ići, Balija. Drži ga, Guta. Ali nije puno ostalo, ja sam isto bio živan. Pre. Ja sam zna ne popio toliko. Šiba je, ono, prepoznao ih je. Evo. Ovdje je Badi u zalazak sunca, klinici ga nisu čuvali. Pa ni sad ga ne čuvaju, vrate, više. Badi neki je ono opasan lik. Ladno smo zaboravili travu. A glavna fora kad smo kupovali travu, mnogo je veća bila nego što nama trebalo. Bili smo u fazonu, a je skupa je, kupit ćemo, ćemo koristiti neke druge klipove. Smo zaboravili. I zaboravimo u pola. A ja sam bila ubeđena da se stavio u gepek. I ja sam isto ubeđen bio da sam stavio u gepek. Neko nam ukrao iz gepeka? Pa ne verujem. Ne verujem, nije ja, brat. Stigli smo na mjesto zločina. A, ljudi ima puno. Gledaj ovo. Nema šanse da... Ostalo je. Ostalo? Yes! Nice! Yes! I dalje nemoj da smo zaboravili, brate. Misliš da si jedan... zaboravio pošto ti to pakao sve? Mi smo team gods. Ej, Jeco, da li si dobro raspoložena sada? Jesam. Odlično. Slušaj sad ovo. Nemoj sutra gledat klip u 11. Što ja izbacujem. A zašto? Kada sam počeo sve da gledam? Zato što sam uradio car makeover za tebe. Znam da si istraumiran od onoga kao naš ono kad smo ti uništavali sobu i to sve. Ja sam sad baš potrudio da bude nešto lijepo. A želim da ti iznenadim, a ja mislim da će se svijet. Ja se baš potrudio. Ja ću plakat, sada. Nemoj plakat, cijela fora je da se pretraumirala, da je sad ovo drugačije. Da se treba nešto uradio nešto lijepo. Nisi trebao zvati. Ne. Kako ti si istraumirala? A ne, ali dobro je, dobro je. Znači ja sam baš htio da si ti lijepo iznenadiš. Sve super, najdobro. Uff, ne znam kako će Jeca reagovat. Možda mi ne sviđa trava, razumeš? Ko ne voli grass car? Ja ne volim, ja neću auto s travom, trava s autom, auto s travom. Ja neću travu s autom. Ništa ljudi, vidimo se sutra u 11. klipu da vidite Jecinu reakciju na nije novi auto. Damn bro. Ovo neće biti dobro.